Miloše, ovo takmičenje već ušlo u Srbiju. Piroćanci već znaju. Radi se o jednom nadmetanju koje je među retkima prvenstvo države da je kod nas. Ovih godina ja sam bio tamo i ono što me oduševilo to su uslovi. Uslovi su izuzetni, a sad mi sigurno će biti važno koliko grad, koliko ljudi koji brinu o sportu vide taj, da tako kažem, tu stazu, taj pravi sportski centar za ovakva takmičenja, pa da izađete iz okvira državnog, pa da to bude i balkansko i tako dalje. Najpre o ličnoj karti, a potom ćete mi reći i o ovome što se vas pitao. Ko sve učestvuje, koliko takmičara, to što ste rekli malo pre? Pa ovako, učestvuju svi takmičari iz cele Srbije, imamo već prijavljenih oko 200, malo više od 200 takmičara. Pa šta da kažem, u ovoj organizaciji to je već od 2019. počelo da traje i uspešno smo odradili 2019. godinu, što su i Saveza videli. 2020. su nam ponudili državno prvenstvo, to je prvi put u istoriji Pirota da se radi takva trka i još plus državno prvenstvo. I tako smo mi nasledili tako iz godine u godinu, svake godine da postane to tradicija da organizujemo barem po jednu trku. Evo i ove godine smo uspeli da dobijemo najviši čin te trke, državno prvenstvo Srbije, gde dolaze svi takmičari iz cele Srbije, što je za svaku pohvalu za nas, za naš klub, za naš grad Pirot, da se vidi kako napređuje, da je sport u pitanju, da su tu deca, da vole da voze, da uživaju u prirodi, da se bave sportom u prirodi. Šta mogu još da kažem? Koliko ukupno takmičara, koliko trka, čuli smo koliko će naših biti, ta lična karta takmičenja? Pa, čekaj, uguni se malo. Da. Pa broj takmičara je 200 takmičara, 200 i malo nešto iznad 200. Imamo ukupno 18 kategorija, čini mi se da beše, od mlađih poletaraca, pa sve do seniora. A u našem klubu trenutno voze tri mlađa poletarca i očekujemo baš lepe rezultate tu. Imamo i jednog mlađeg kadeta, to je Filip Denčić, što je on, dečko je izuzetno spreman i bavi se time iz ljubavi prvenstveno. Jer kad neko nešto voli, to ide bez problema. Koje ekipe dolaze i koji grad, koji klub je najbolji u ovom planinarskom biciklizmu? Pa ko su ti favoriti koje dočekujemo, kao što su recimo u futbolu jedne, drugi, treći? Gde je najbolje? Favorit je Aleksandar Roman i njega ga očekujemo, on je isto prijavljen. Mislim da beše njegova 20 titula je osvojio kao državni šampion Srbije, a i ove godine najverovatnije će i on da pobedi. On vozi, znači, u trku seniora, elita. Ne samo pojedinačno, već i ekipno, grad. Gde je najviše razvijen ovaj sport? Pa uglavnom Novi Sad, Beograd. Da. Evo da pitam i vas. Ovo je relativno nov sport, s obzirom na to da evo već nekoliko godina sa uspehom se nadmećete. Hoće li, ovo je veoma zdrav sport, hoće li mladi, da li ste obezbedili dovoljan broj takmičara da možete nesmetano da radite, oprema, malo znamo o vama, sa kakvim mukama se borite, koliko uspevate, a dobili ste organizaciju prvenstva, što znači da rastete? Pa mi rastemo i mi smo krenuli od 2012. godine zvanično, smo ispred opštine. 2012. smo dobili prvi budžet, otišli smo na prve trke i tu smo imali dosta učesnika. Vremenom, inflacija tamo ovamo, smanjio nam se i budžet, smanjio nam se takmičari i evo unazad 5 godina polako se vraćamo
u normalno, što bi se reklo. Imamo sad mlade, mlade u klubu, decu, ali nije to to kao što ima, na primjer, Novi Sad, Beograd. A mi to, imamo da, tri, da. Tri, četiri u tojim kategorijama mladu, u mlađe poletarce i kadete, a oni imaju po 5-6 u jednoj kategoriji. I na trkama kad dođu, dovedu po 10-15 dece. Njima su i unazad, oni su, kako da kažem, imaju veće budžete, imaju veće sponzore. Mi ovde u Pirot, osim opštine i nas samih, niko nas ne finansira za trke, za opremu. Evo, na primjer, za trku za u nedelju imamo tu sponzore koji su nas pomogli. Dobro, kad ste domaćili ovde... To su nam, za to su nas nešto donirali. Ali ovako, za trke, većinom se snalazimo sami, koristimo sopstvena vozila. Još uvek dece, improvizacije. Još uvek, da. Mi tu u Pirot su čuli za nas, znaju ko smo, šta smo, ko je iz bajkema, koji vozi, ali ponovo ta deca više idu da se bave fudbalom, košarkom i te neke sportove, da. Nego, jer ovo je mnogo težak sport. To prvo da kažem da je težak, a i mnogo skup. Skup je sport, prvo treba ti oprema, dobra bicikla, i to je, u današnje vreme je mnogo skupo i zato se deca opredeljuju. Možda nije ni zbog toga, ali većinom se opredeljuju za druge sportove. Da, dobro, ali nisam slučajno malo prepitao. I pored toga, mi već imamo kandidate koji mogu rame uz rame sa ovima koji su iz boljih klubova po organizaciji i po parama. Što je jako bitno. Da, pa parirali smo i prošle i unazad par godina, pogotovo najviše pariramo u masters kategoriji. Tu imamo... Koja je to kategorija? To je kategorija... Kad, da približimo malo taj sport, ljudi malo znaju. Masters kategorija, to je kad pređu, kad završe, kako da kažemo, seniorsku karijeru. Možemo seniori da kažemo. Da. To su kao stari seniori. Da. Seniori su do 30 godina. I ko pređe 30 godina ima pravo da vozi masters. Kao master. To kao u fudbalu. Do 30. godinu se bavi fudbalom i posle ide... U veterane. U veterane, eto, da. Baš tako. I tu ima, postoje sad isto nekoliko kategorija. Nisu svi u istom, što se kaže, košu. Nego jedni su, po abecedi su poređeni. A, B, C i D. Od 30 do 40, od 40 do 50, od 50 do 60 i 60 plus. Mm. I tu ima i koji voze 60 plus trke, danas voze. I oni voze te staze gde voze i deca, i seniori, i juniori, i kadeti. Svi voze tu stazu. Jedino mlađe ove kategorije ima za njih posebna staza. A ovi svi to voze i rasporedjene su po krugovima, ne voze svi isto kilometražu. Neko voze dva kruga, neko tri, neko pet. Da. Ovi elita, seniori, juniori voze zavisno od staze i od po 6-7 krugova voze. Za kraj, jer sve spremno, jer spremna staza, koja je visinska razlika? Visinska razlika, mi se gore nalazimo trenutno na 500 i nešto metra. Tako je. Visinska razlika je oko 80 metra, čini mi se da beše. Staza je spremna, može još sutra da pravimo trku. Da. Mi smo je uredili još prošle nedelje, ali imali smo mnogo problema, pošto su većina naših drugova iz kluba odsutni na odmoru, na moru. Mnogo smo imali poteškoća oko uređenja staze, tako da to smo... Je li pomagao neka firma? Ne, to smo sve sami. Sve sami, ručno, sve što treba. Sve smo sami radili i nekako smo uspeli da sredimo to sve i bilo je stvarno bilo naporno. Za nas laike, staza je na predivnom mestu, šumovito, Borova šuma i tako dalje. Gde je naša staza po kvalitetu, po težini u odnosu na druge? Vi putujete svud. Pa trenutno naša staza je najbolja u Srbiji. Ne postoji bolja staza. Na najvišem rangu je. Ne postoji, znači, bolja staza, jer imamo nekoliko podloge. Imamo travu, imamo zemlju, imamo kamenje, imamo asfalt.
Neka je sa srećom, vidimo se u nedelju pa ćemo da pratimo. Hvala lepo.